Čestitam na svemu. Velika borba, kvalitetna utakmica, veoma fair, korektna. Rezultat se okretao čast na jednu, čast na drugu stranu. Bilo je pravo uživanje. A ovo, bilo je zanimljivo. U svakom slučaju, posebno neka draža ovaj derbi. Tako da smo dali maksimum. I oni, mi, možda ne treniramo toliko dosta da bi se vidio neki novog kvaliteta, ali bar je bilo zanimljivo. Bilo je borbeno. U nekim trenucima se dobro igralo. Međutim, borba i energija, bi, rekao bih, i vaša želja da okrenete rezultat i ova taktika na kraju. E pa, znači kako, ova naša ekipa je poznata po tome, po borbi, i to nam je jedno od prepoznatljivih stvari. Tako smo se borili do kraja, izdržali smo, pobedili smo, nadam se da ste uživali svi. Jesi, čestitam.